Au, kakav, znači, šmele, ali si se skocko, znači, nema. Pa dobro, to jeste za crveni tepih, da sijaš u fulu, da sijaš u fulu. Reci mi, jeste. Evo, večeras tepih manifestacija, da. Dakle, koliko ti znači uopšte, da kažem ovako, šetnja po crvenom tepihu, ću se kažem? Možda, lepo je malo da izađemo iz tog momenta zabave ljudi, tamo treba to, tamo treba da se malo čovjek opusti i vidi neke razne prijatelje iz ovog sveta show biznisa, gde se mi trudimo da trajimo i da budemo, tako da meni ovo baš prija i lepo se druži ovde večeras i baš mi prija. Da. Šta treba da se desi da sofra bude gorkog raspoloženja? Uf, znaš da mora neko da me baš ono iznervira, da me mnogo puta iznervira, da baš ono da mi upropasti dan, ali se trudim nekako da sam, posle mnogo godina, da to znaš, kad se desi loše, da nađem nešto dobro u tome, da se nerviram, znači da se sve manje dolazimo od tih gorkih raspoloženja i da se jedim, jednostavno, tako treba, to je to, i sečem, idem dalje, nemam vremena, jednostavno. Mnogo brzo ide vreme. Jeste, doputovao si iz Berlina, kako da. Je bilo na, to je bilo jedno veliko gala veselje, jel tako? To je bilo s 18. rođendan, jer divne porodice. Aha. Ja sam, moram da kažem, počastovan što sam bio tamo, ugostili su nas zaista kao prijatelje, rođake, kumove, mnogo smo se lepo družili s njima, ja sam prezadovoljen i moje kolege jako poštuju takav doček, zaista smo zadovoljni, smo uživali sa svima i vidim da su oni bili zadovoljni i verujem da će nas ponovo pozvati. Jeste, bilo je mnogo naših pevača, da kažem, Jasu Pejović i Ceca i Viki, Saša Matić, svi su pevali. Tako, da. To je dobro kad se tako estrada, da kažemo, jako okupi na jednom mestu. Da. Međutim, kada dođu, da kažemo, televizijske kamere, desi se neka situacija gde pojedine ličnosti i pozvate ne žele da se snimaju na romskim veseljima. Zbog čega, zašto? Šta je zapravo? To je posao, kad pogledaš realno. Jeste, ali to je posao koji je namenjen za skup, po meni, tog događaja, za te ljudi koji su tu došli, to nije sada javni koncert. Aha. Tako da, ipak je to, mislim da je to potpuno u redu, da određene ličnosti ili zvezde imaju svoje mišljenje na taj način, da jednostavno ne žele da se snimaju na takvim mestima. I ja to poštujem i tako treba da se to treba da se poštuje. Da. Da li misliš da možda, da li pevačima pojedini, možda malo, da kažemo, onako, sram da se kaže da su pevali na romskom nekom seriju? Ne, radi se uopšte o tome. Ljudi su došli da su sve vukovarski profesionalci, nego se radi o stavu da je to zabava za taj broj ljudi, taj događaj, to nije javni skup da dolazi televizije. Tako da taj stav treba da se poštuje, naravno za naše najveće imene i zvezde. Ajde, mi mlađi, da kažem, se probijemo, pravimo, zaista, ne kažem da mi, da oni poštuju medije, da mi ne poštujemo medije, ali vi poštuju medije, ali te neka pravila treba da se postoji i one služe za to. Znači, to je događaj za te ljude, to nije javni događaj da se sad prenosi na nacionalnoj frekvenciji, po meni. Da, a čekaj, vidio sam neki klip gde je bila torta u visini Angelina Jolie, valjda. Da, torta je bila u istoj veličini Angelina Jolie. Aha. I ona je dopremljena iz Beča i ona je bila nevjerojatno skupa i moram da kažem, jako ukusna probos. Jeste. Recimo, probao sam malu ruku, od ruke sam je odlomio. Slušaj, moram da ti pitam, je li bila ukusna ta Angelina? Torta je bila vrh. Reci mi generalno, da li ti uopšte, posle toliko godina, koliko radiš ta veselja i da kažemo i gomila ljudi i sve to i ta putovanje to, jesi se malo nekad umorio da kažemo ono? Ja moram ti kažem da nisam. Aha. Ja uživam tamo, ja sam srećan da ta razmena energije postoji. Meni to, moram ti kažem, nikad nije bio posao. Ja sam da ste posao. To je ljubav. Ali ja uživam da se družim s tim ljudima. Uglavnom nas ljudi zove koji vole da se druže, da se lepo provedu i da budu, što kažu, onako ispoštovani sa muzičke strane. A ja volim da nas neko sluša. Što publika ima malo iskustva, pa ima i ukus dobar, onda je nama još lepše da sviramo. Ja znači što kako puta ja sviram, kao možemo da završimo. Ne, još neke pesme hoću to sviram. Vidim da je samo neka ekipa sluša, da je super. Tako da ja nemam to, taj utisak da sam nešto posle toliko stotina svega, hiljada umora, nego da sad tek počinjem stalno. Da. I uvijek se odmorim, refrešujem, imam svoje neke te načine. Jeste. Kako da... E, sve ti pitam još ovo. Često tebe, da kažemo, u pozitivnom smislu kite novčanicama, kada ih pogodiš sa pesmom, sviraš reč, tako nešto. Tako je, bilo sa muzikom, brate, od Drugog svjetskog rata. No. Jeste. Reci mi, kad ti okitiš nekog muzičara, koja pesma je to koja tebe pogodi da ti kažeš, ma daću i posljednji dinar na ovo? Ne, ja volim te stare neke pesme. No, obožavam pesmu Zapiši u svom srcu, Goce Stojićević. Volim te neke stare pesme koje se retko sviraju i to je negde da ja onako uvek, ali ja da ti kažem, mislim, gde god sam otišao, da li muzika znala, nije znala, ja živim od tog posla, moji ljudi, ja uvek. Da. I okitim kolege, zakitim, sad ako ja uđem da se ja baš veselim, onda nekad kad vidim da je takva ekipa, da znaju te pesme što ja volim, oči ostavim ono 20 euro za taksi, sve što ima se potroši, jer i nama tako ljudi daju i časte nas. I to je lepo i to je najljepši deo naših posla. I da li je devojka nekad rekla daj ti meni novčanik ovamo da ga ja čuvam? Ne, ona je veseljak isto koja ona to i ona voli da časti. Znaš kako žene vole onako da stane reci? Ne, ona svoje plate voli da to lepo, tako da sve tako. Bravo, legendo.